dobrodošli u još jednu epizodu, samo što je ovoga puta vidite mene, ovo je neki kao vlog, nalazimo se na ovom skupu. Ne, mene da selektuješ, ja sam Neru. Rbo 5000. I Extreme Gamer 001. I Žirko HD, nemoj da zaboraviš. Mislim da se ne čujemo, bacit ću subtitle. Ovaj gospodin ovdje je... Žirko HD. Da. I... Sada ćemo da se prošetamo, da vidimo sve ljude koji su došli. Možda nađemo nekog ko nas poznaje. Ovo su moji pomoćnici. Izvini. To je srpski tutorial i okupio publiku. Vidite koliko ljudi ima. Evo i mene, evo i mene. Evo i mene, evo i mene. Idemo da uzmemo karton, pošto to nismo uzeli. Da napišemo naše ime, zato što mislim da ljudi nas neće prepoznati. Evo su i odvojice. Evo, nabavili smo neki natpis. I sad ćemo se šetamo kroz gomilu. Beži, beži. Još da stivava glava. Ne znam da li hvatam. Hvatam. Kako niko ne shvata kako se stavlja glava na glavu? Mali, previše si nizak! Zizi sad. Nisi dovoljno visok. Gledaj malo, gledaj malo! Sad napišeš tamo, Minecraft je zavladao! Sparta! Gdje je ovo Janka? Ajde! Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Žirku rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo! Svi kisnemo! Svi kisnemo! Ja sam ovako stao ovdje pritisnuo. Neki lik me slika. Papir je živ. Papir kisne. I papir kisne. Papir je still alive. I dobro, to je to za ovaj skup i za ovaj snimak jedan. Počela je da pada kiša, svi kisnemo. Evo vidite, ovdje sam. Ne znam da se dobro vidim. Evo, pa vidite, i dalje kisnemo. Tako da tu ćemo da završimo. Napišite ako ste bili ovdje, a nisam vas video. I dobro, prijatno. Forum. A Žirko HD. Pa to kažem, ajde, reći svoje. Danas pada kiša, danas nema forma. Svi linkovi su u deskripciji, prijatno.